E, to su medenjaci iz Marina, jel baladine smeju da jedu medenjake ili samo salata? Smeju medenjaci. Može, znači, medenjaci, ali ne sad, nego pred koncert ili posle koncerta da obnovite energiju. Bravo, devojke. Je li ovo, Mara, najlepša slika subotnjeg jutra? Najlepša, zaista. Ovo su krasne devojke. Mislim, svaka im čast. Mara, ko voli više medenjake? Deca ili malo starija deca i deblja deca, ovo velika? Pa, starija deca. Ovi što nisu uspeli u baletu. Ovo što padne šećer brže. I kako ste rekli, Marice, do 48. ste bili samo domaćica. To mi se mnogo dopalo. Ali to ona priča, sve će mama da dočeka, da isprati, da kuva, da sprema. Jeste, ali sam ju usput naučila isto da se brinu o sebi. Tako da su oni krenuli nekim svojim putem, a meni je ostalo malo više vremena. I eto, slučajno sam naišla na medenjake. Prvo sam torte, kolače, ono što je išlo za rođendane, za slavlja, a onda sasvim slučajno, kao što se sve tako dešava, naišla sam na medenjake. Prije sam znala samo za one obične vašarske, bez ukrasa, ali evo, to sve ide tako nekako napred i onda došli smo do nekog ovog proizvoda koji sada ima. Pa divni su. Marice, moram nešto da vas pitam. Vidim jedan kabel strujni koji ide dole, a nikad nije ta struja sa medenjacima. Ovog puta jeste ili nije? Jel treba? Ova kućica. Ova kućica, dobro. Možda se malo slabije vidi na ovom svetlu, ali unutra je. Jeste, unutra je osvetljena. Da dignemo osme. Možda. Da vide kolege, kažu gde je kabel, gde je struja, gde je osvetljeno. A unutra ima svetlo, da. A tu samo sme se pojede medenjak ili svetlo? Ne, ti grizite žice. Ne grizite žice, zabranjeno je. Jedno se bolje od krova. Dobro. Ovo je stvarno, moram da vam kažem, jedna čarolija. Hvala vam najlepše. Da znate. Mara, spojili ste u stvari i kuhinju i umetnost u smislu crtanja, šaranja, pisanja. Da, kreativnost. Popunila sam nekako vreme. Kažem, deca su otišla nekim svojim putem i svaka mama to osjeća. Jednostavno im više niste toliko potrebni. I onda treba si naći neki tako hobi, neki posao, nešto. I evo, ja sam svoje pronašla i uživam. I uvek imate ovaj ko će da vam se najviše raduje, kao ove curice danas. Jeste, da, njih, deca su najiskrenija, ona se obraduju. A meni to puno znači, u stvari najviše, eto, kad vidim da su oni oduševljeni i da im se sviđa. Ja sam htio da pokažem kameri krupnije kako izgleda ova jedna naša šarana čarolija. Da, ovo je narodni medenjaci. Da, htio bih da pokažem ljudima da vide. Naprimjer, gde mi je kamera? Može, dole, ovome dolazim do vas, izvinite. Evo, ako to vam je Srbija koju najviše volimo, naravno. Ovaj jelek pristaje voditelj Kijani. Ovo, ako je šajkača, trebalo bi da ide u moju glavu, ali nema toliko velika. Evo što to vidite. I na kraju jedno š kao šarenica, kao zaštitni znak ove emisije. Samo da ne padne i da se ne vide sve zanoktice koje imamo. Evo, ovako. Taram. Lepo? Da. Kažu, deca, ukusno. Nećemo probati. Bravo, Mara, ovo je baš komplet za šarenicu. Onako, tradicija i nošnja. A ima i piše šarenica, nisam video. Evo, malo veći. Da. Evo, izvolite. A i ovo da pokažemo, dobro? Jeste, ima jedna mala šajkačica. Dobro, mala šajkača i veliko jeleče. A recite mi, koliko treba, na primjer, da se napravi ova kućica koja je svetli, ili koliko treba ova šarenica ili ono malo š? Znam da se pojede za otprilike 15 sekundi, do minut. Pa jeste. Pa, znate šta, to je ceo proces, to se mesi, pa čeka, pa šara, pa suši, pa to je, mislim, dosta treba vremena. Koliko to traje? Dan, dva? Pa sa testom, pečenjem i ukrašavanjem, jedno tri dana. Tri dana, bogam. Molim te, pokaži, ove izgledaju kao da su vezani, kao da su od čipke. Ovo su heklani. Koliko treba za ove? Kaže Mara, ovo su heklani. Heklani. Heklani medaljoni ovoga puta, medenjaci idu ka vama, izvinjam se. Ovo su praznični, Maro. Pa ne, ove sam ja nazvala slavske. Slavske, to može. Za slavu. Imamo i novogodišnje. A ovi mogu da budu dobri za rođendane, na primjer. Da, ovo su za rođendane buketi, a eno tamo su dole novogodišnje. Pahulje, pahulje za pahulje. Devojčice, kakvi su Marini medenjaci? Heklani. Odlični, pa da. Heklani su, vraćam heklane. Mnogo vam hvala i srećni vam praznici i da vam bude ovako uvek lepo i toplo dok radite. Hvala vam. Je li vam lepo bilo kod nas danas? Jeste, divno je. Hvala vam na pozivu.